Ljudi moji, pa mi smo dobili na probu Coca-Cola iz Grčke. Coca-Cola sa stevijom, light Coca-Cola, Coca-Cola zero i zero kafein i naravno deterđent Coca-Cola. Evo ovo ovde što vidite, to je Coca-Cola zero sugar, ali i zero caffeine, to jest nula kofeina. Miriše kao i svaka obična Coca-Cola zero, ali ima mnogo bolji ukus nego naš, iz nekog razloga. To za kofein i ne osjećam, ali dobro, ajmo da vidimo sledeću. Sledeća je stevija. Stevija je nešto što ljudi hvale da je bolja alternativa za šećer i ostale zaslaživače, ali kod nas se, nažalost, ne praktikuje toliko. Miriše lepo sad. Mislim da je ovo bolje od obične zero. Mnogo bolja varijanta. Sledeći je Coca-Cola Light. E sad, ja ne znam šta je tačno light, koja je razlika, to sam zaboravio da istražim. U principu to je nešto iz 90-ih bilo, pa su sad prebacili da ima light, ima zero. Ima i Red Bull kod nas zero i lighta isto mi kad sam pio. Odlično. Odlično i pun je ukus, bolji nego domaći zero definitivno. Kao ono što smo pričali da može da se nađe mađarska Coca-Cola u Beogradu, apsolutno je drastično osetljiva razlika između domaće Coca-Cola i grčke. I za kraj deterđent pravo iz Grčke, koji će potencijalno da završi u sudoperi kao odmašćivač i očepljivač. Šalim se, volim ja ovo da pijem. Dajemo ga deterđent na maks ukus, znači mnogo jači ukus nego kod nas. Ko ne voli kod nas, nikako ne pokušava u Grčkoj da pije ovo, što je još jača aroma. A mogu da vam kažem, mnogo mi se dopada. Pitam se koje još ukuse imaju da nisam uspio da nađem, ali mislim da je ovo dosta za početak, pa kad budete išli dole na letove i da se brčkate tamo Pevkohori, Leptokari, levo desno, da znate da je bolja koca nego kod nas.